Sada ću da vam kažem kako se povezuje solarni sistem. Pre svega, da počnemo od početka. Broj 1 označava da počinjemo odatle. Znači, akumulator pre svega povežemo sa kontrolerom. Onda, kada povežemo akumulator sa plus na kontroler plus, minus na minus, to je ok, onda nakon toga upali se kontroler. Prikazat će koliko ima volti u bateriji, prepoznat će koliko ima volti. Onda broj 3 je povezivanje panela. Panel mora da bude istih voltaža, znači panel povezujemo i na crveno stavljamo prekidač na plus, da možemo palimo gasimo kad su loši vremenski uslovi, grmljavina, svevanje, onda mi isključimo panel i ne punimo akumulator, tako štitimo solarni sistem. U suštini, dobra je stvar, jer kad hoćete da skinete sa kontrolera iz nekog razloga sam panel da ga otkačite, isključite ga prvo ovde na ovaj prekidač i onda možete da ove kablove da došapite i da izvadite napolje iz kontakta. Pored toga, znači, četvrta stvar je inverter, evo ga ovde nacrtan, znači, on ide, isto mora da ima 24 volta, on ide, znači, crvena povezuje se, na primjer, na plus direktno na akumulator, minus ide direktno na minus akumulatora. I on bi trebao da se uključi i da vam prikaže da ima napona ili šta već. Možete ga isprobati na nekom malom opterećenju, na primjer na jednoj LED cijelici ili tako nešto, da vidite da li radi, kako radi i tako dalje. Inverter bi trebao da bude pure sin, znači čist sinus, da bi mogao da radi frižider. Bez pure sina, čistog sinusa, znači neće raditi, radit će frižider, ali izgoreće vam inverter, tako da dobro vodite računa da kupujete pure sin ili čist sinus kao inverter. Oni moraju budu teški, u ovom slučaju kada radi na niskim naponima, od 24 volta, 12, 36, 98, 96, tako dalje, onda mora da ima u sebi trafoje velike, teške, da tipa ima 10, 20, 30, 40, 50 kila, 60, jedan inverter, pa i od 1000 vati. I jedan je od 1000 vati ima minimum 10 kilograma. Da pričat ću vam o tome, napravit ću vam vide o sve akumulatorima, sve o kontroleru, sve o panelima, sve o prekidačima, o inverterima, o osiguračima i tako dalje, uzemljenjima. Da napomenem da ako uključujete frižider, potrebno vam je i uzemljenje koje ide direktno na inverter. To neko od stručnih lica treba da vam dođe i da vam omogući, instalira i da izmeri uzemljenje, da li odgovara, kakvo je i tako dalje. U suštini, jako je bitno uzemljenje da bude, o tome ćemo pričati u nekom drugom klipu. Nadam se da sam sve objasnio vezano za povezivanje samo solarnog sistema. To je jedan od načina off-grid solarnih sistema, ima i on-grid, ima i druga vrsta, bez akumulatora, ima više tipova solarnih sistema, o tome ću vam pričati isto u narednom videu. Pišite mi komentare, naravno pre nego što krenete da povezujete, gledajte da vam budu nove stvari, kao što je akumulator, kontroler, solarni panel, sve to ispitajte da li to radi
inverter takođe, svi prekidači. Ovdje bi jedan osigurač stavio tu ili ovdje pozadi, on već ima ovdje par osigurača svojih invertera, ali dodao bi još neke osigurače za kvalitetnije i bolje rad i da bi zaštitili akumulator, panel ili svoj uređaj električni, tako da izlazi 220 V u ovom slučaju. Nadam se da sam dosta toga rekao i da sa ovih 6000 Ah bi mogli da frižider napajate dobrih 3-4 dana bez sunčeve energije. To bi tako po defaultu trebali da računate. Znači da imate bar 2-3 dana kada nema sunca, kada padne sneg po panelu, kad se ne odledi i tako dalje. To je sve. Panela bi ovakvih uzao 5 panela za pokretanje frižidera i da bi ovaj inverter od nekih 2000 W mogao da frižider pokrene i da nesmetano da frižider radi. Znači čist sinus ili pure sinus. Pure sin se piše. Sine. Znači pure sine, to je inverter koji je najbolji, ili čist sinus. Samo sekund, jedan što sam još želeo da vam kažem. Oko 20 kb i više. I više. Šta bi još želeo da vam napomenem, znači inverteri su jako važni, znači kao i akumulatori, znači akumulator je jedan od najvažnijih stvari, to vam je srce ovog sistema, broj 2 kontroler koji pegla napon kada panel kada struja raste, opada, kada sunce udara u panel, onda treba da se smanji pegla napon tako da kontroler to reguliše. U novim sistemima taj kontroler je u samom inverteru. Tako da u novijim inverterima postoje kontroleri. To treba da napomenem. Panela u ovom slučaju oko 5 komada po 270 W bi ih uzeo. Znači da bar pola od potrošnje pokrivaju paneli, to bi bilo minimum neki za neko korišćenje i rad. Gledajte da sami paneli koji ukupno, na primjer, u ovom slučaju bi bilo, sad ću vam kažem, nekih 270 puta 5, 1350 W. Od toga, od 1350 W možete da oduzmete nekih 36% i dobit ćete koliko stvarno zapravo struje dobijate od tih panela.
tako da i kada želite da trošite tu struju i kada želite nešto da priključite od uređaja na 2000 W inverter, takođe gledajte manje 36% da ga opterećujete. I želim da vam kažem da ćete dobiti 1280 W, znači da bi trebali maksimalno do 1280 W da priključujete na inverter, na uređaje, i onda bi vam tu trajalo mnogo duže, ne bi se grejalo, jednostavno zaštitite uređaje od pregrevanja, crkavanja i ostalih stvari. To je dobro da vam napomenem. Nadam se da vam se sviđa ovaj klip i da ćete pogledati druge moje klipove. Želim da se izvinim za moj govor ako nije baš najjasniji, bit će u narednim klipovima, trudit ću se da vam snimim što više i što boljih klipova na ovu temu. Slobodno pitajte šta vas zanima i ja vam snimam. Veliki pozdrav i želim vam prijatan dan.